Pauza! Pauza! Sej tamo. Kelner, za gospodu umetnici šampanjac. Hvala kune, hvala kune. Molim. Kume bre, a zdravica? Sad će zdravica, samo da numerišem strane. Da sam Tihomire. O, Gavrilo, pa tu li si, Tu sam. prijatelju? Ohoho, baš mi je merak što si došao, sedi. Neću, žurim. Kako bre nećeš bre? Ja moram odmah da idem. Ma kudeć ideš, nema da ideš bre, pa šta si dolazio ako će odmah ideš? Došao sam samo da uzmem novac pa da Ma idem. dobro bre Gavrilo, pa jesmo mi tamo neki švajcarci da uzijemo pare jedni od drugi, jer smo Srbi. Srbi. Pa ne sve u pare, majku mu. Ima sedneš ovde da ti ispošte. Nisam odeven za svadbu, Pa koje ti fali, imaš i kravatu, baš kako dolikuje. A ja bre Gavrilo, moram ovo da vučem s mene svaki čas. Ej bre, kude bre vi? Sedi dole. Gavrilo, da te upoznam s mladenci. Ovo je gospodin Gavrilović, moj poslovni kompanjon. Šušljarević. Čestitam Šušljareviću, čestitam. Anđelka. Čestitam Anđelka, čestitam. Mlada, šta će piješ Gavrilo? Ništa. Kako bre ništa, kelner, za gospodina viski, s malo led, a mnogo viski, nemoj ko mene malo pre obrnuto. Stojkoviću, ja uopšte ne pijem. A, izvini, molim te, nešto će moraš. Ja moram da pijem jedino Degestal, Stojkoviću. Jedino to moram, evo svakih 6 sati po jedno. A, čekaj, molim te, polako, nemoj da mi zbog suziraš mladenci, bro, ovo je ne Vrnjačka banja, ovo je svadba, Gavrilo.